Pa očigledno nema ništa dobro u ovome, ali situacija je takva kakva jeste. Naša je obaveza da u interesu naših sportista dođemo do rešenja koji će odblokirati dalje rad Olimpijskog komiteta Srbije. Pa ja imam svoje lično mišljenje koje mogu da vam kažem, ali pre svega mislim da je najbolje da dođemo do zajedničkog rešenja. Moje lično mišljenje je da ne treba da se menja iz prostog razloga što da bi se promenio, pre svega treba vremena, drugo ne možemo da menjamo statute, zakone onako kako nekima odgovara u datom momentu. Treba da bude pravilo za dug period, a ne da menjamo po potrebi. Nije tačno tome, možete pogledati statut i da pogledate kako... Na koji način? Da li ste vi završili karijeru u kraćem periodu? Nije tačno ni to. Pa ne znam zbog čega se desilo, to je pitanje vjerojatno za ljude koji danas nisu došli na zakazanu skupštinu. Ja bih volio da znam razloge, da li je to što nismo dobro radili u prethodnom periodu, ako je to, onda ih podržavam maksimalno u tome, ako nije da nam kažu jasno zbog čega i na koji način možemo dalje da krenemo. Pa nisam razočaran iz prostog razloga što je moja funkcija i moja želja od prvog dana kada sam došao kao predsednik Olimpijskog komiteta je da budemo tu u interesu sportista. Mi smo i dan danas ovde u interesu sportista, a oni koji to nisu danas želeli da budu, to je njima na čast. Ali u svakom slučaju podržavam da imamo raspravu i da nađemo način kako da idemo dalje opet u interesu sportista da oni ne trpe. Jer od današnjeg dana sigurno će da trpe, jer nemamo način na koji način da ih finansiramo u narednom periodu, a to je ključ nekog budućeg uspeha. Pa negativan kontekst ovoga sigurno će postojati. Ne znamo koje će mere Međunarodni olimpijski komitet preduzeti. U svakom slučaju nije dobro. Opet ponavljam, mi moramo da nađemo način kako da izađemo iz ovoga, da naši sportisti koji su imali fenomenalan uspeh na zadnjim olimpijskim igrama ne trpe, a od danas i tekako će da budu u problemu. Ne, osim da insistiraju na tome da se promeni statut, ja kao predsednik ne mogu to podržiti da menjamo, kao što sam rekao, statut onako kako nekim pojedincima odgovara. Možemo zajednički da dođemo na skupštinu koja je bila prošle godine, odnosno ove godine, i na toj skupštini se nije to tražilo. I ne možemo da menjamo u oči izbora. Možemo da promenimo sledeće godine, pa da vidimo šta je najbolje za rešenje za olimpijski komitet, odnosno olimpijski pokret. Na finansiranje njihovih treninga, takmičenja, jer mi nemamo mehanizam sada da to odradimo, jer javni sekretar koji će biti u toj situaciji jednostavno ne može da preuzme na sebe obavezu da potpisuje neka dokumenta, jer naš mandat od danas je zamrznut. Nisam. To je da se ovo dešava jednom, bio bi iznenađen, ali pošto se dešava stalno i u svakom domenu našeg društva, tako da je to sastavni deo gde mi živimo. Pa verovatno zato što mi nismo spremni za kompromis takve vrste da menjamo statute, zakone od danas do sutra. Jednostavno želimo da radimo onako kako smo radili zadnjih 8 godina, a to je da imamo princip da nam sportisti budu u prvom planu. Ljudi iz sporta su danas odlučili da to nije slučaj i meni je žao zbog toga. Zavisi što bude tražio, ono što bude mogo pomognem svakako će biti tu na raspolaganju. Pa, nažalost, stvarno nije pitanje za mene. Nije pitanje za mene, ja bih volio da dođem, ja razumem da je situacija virusa u Beogradu, odnosno u Srbiji, velika i da ljudi vjerojatno zbog toga nisu mogli danas da dođu, tako da se nadam da će da u toku noći preduzmu određene terapije da se izleče.